Radnici konditora Malenčić, njih 50-ak, nakon vesti da je zakazana prodaja fabrike, okupili su se danas kako bi od rukovodstva dobili prave informacije o tome šta će se do prodaje dešavati sa procesom proizvodnje. U fabrici je oko 500 radnika koji nisu dobili decembarsku zaradu, a očekuje se da će im novac biti isplaćen u narednim danima. Svi zaposleni primaju minimalac, a plata im nije isplaćena jer je uoči nove godine uvedena privremena zabrana korišćenja sredstava. Fabrika sporadično radi od polovine januara u zavisnosti od raspoloživih sirovina. U narednih nekoliko dana, između 8. i 10. februara, polovina zaposlenih bit će pozvana na posao. Kako saznajemo, sirovine za nastavak proizvodnje bit će obezbeđene, a roba će biti prodata poznatom kupcu sa kojim fabrika ima ugovor. Prodaja Baninija, u čijim halama je i firma Konditori Malenčić, zakazana je za 21. mart u Zrenjaninskom privrednom sudu. Do tog perioda da niko od trenutno zaposlenih neće dobiti otkaz, a na posao će biti pozivani po potrebi. Radnicima je predočeno da je 9 firmi iz zemlje i inostranstva zainteresovano za kupovinu fabrike, a da će njihova dalja sudbina zavisiti od novog vlasnika. Kupac, među kojima su firme iz Francuske, Italije, Rusije, Belorusije i Srbije, koji na licitaciji bude ponudio najvišu cenu, bit će novi vlasnik Kikinske konditorske industrije. Početna cena iznosit će 15 miliona evra, iako je ukupna vrednost fabrike procenjena na 30 miliona evra. Fabrika Banini u stečaju je od aprila 2016. godine, a stečajni postupak pokrenut je na predlog Societe General Banke, koju Kikinska kolačara duguje 15 miliona evra.